očekujemo sve najbolje i da pobjedi najbolji. Kakva su vaša očekivanja? Dobro, bit će dobro. Nisam dobila poziv i ne znam gde mi je glasačko mesto, a imam važeću ličnu kartu. Inače sam bolesna i jedva sam, noge me bole, i jedva sam došla po ovom vremenu, glupom, i sada ne mogu. Nepune dva sata pred kraj glasanja u školi Čmezik, gde se nalaze tri biračka mesta, došlo je do jednog manjeg, da kažemo, problema. Jedna sugrađanka koja, kako ste čuli, nije dobila poziv za glasanje i ne zna na kom biračkom mestu je upisana i treba da glasa, došla je upravo u školu Čmeli, gde se nalaze tri biračka mesta, ali nije upisana ni na jednom od ta tri. Ona tvrdi, kako ste čuli, da može da ostvari svoje biračko pravo na bilo kom biračkom mestu, bez obzira na to gde je upisana, a mi pitamo Miloša Nikolina, zamenika predsednika biračkog odbora izborne jedinice broj 31, da li su do sada ovakav slučaj imali da se pojavi neko ko nije upisan u njihovom biračkom mestu i kako se to rešava? Svaki građanin koji uživa biračko pravo može otići na bilo koje biračko mesto. Tamo će ga članovi biračkog odbora uputiti na određenu izbornu jedinicu i on sam može da ode na bilo koje biračko mesto gde će ga nadležni reći u kojoj izbornoj jedinici on gravitira, odnosno kojoj pripada. Pomenuli ste ovaj primjer, on nije jedini, međutim građani jednostavno nisu bili obavešteni na vreme, ali ništa strašno, to se ne događa često, ali eto, sasvim je prirodno da imamo i danas takve slučajeve.